Kuvaš mu kavu. Zmaj, koga biste voljeli da vidite da dođe? Pa volio bi neku polovnjaču. Šta znači polovnjača, Zmaj? A polovnu ženu, ni djevojka ni baba. Pa definišite da dođe polovna žena. Pa polovna žena od 40 godina koja još jaka, koja bi za kreveta odgovorila. Ali dosta prešla očuvana. Boža klima se žene u najboljim godinama, najbolje žene za sve. Klima se na 40 pa... 4 banke, 3. Učinit će vam a ja ću s tobom biti prijatelj pravi, ti ćeš meni malo pomoći u tebe. Spasit ćeš me. Sami te Bog posla kod mene. Baš mi Bog inače me kod tebe poslao sve probleme u životu da rešim. I što se tiče tvoje žene. Šta sad raskoljamo, voliš? Prodao. Majke. Sala izlazi tek sledeće godine, javim se put. Volite Zmaj. Dečko. Sale, Slavko. Tek sledeće godine dolazi sa more. Slavko? U maju, da. Aha. A ovaj moj tek, ovamo otišao da radi u Valjevu i... A da ti sledeće godine idu u Valjevu. Valjevu? Na... Održavanje. Čekam da 17 mjeseci već povodila se. Pusti me, vruće mi je. Pusti me, vruće mi je. Zmaj. Kakav šakicu imaš. Imaš čas da imaš Zmaja. Šta ti misliš, mese po 500? Zmaje, dok sam ovde, moraš da me ubediš u taj tvoj nadimak, da stvarno budeš malo nešto od toga Zmaja. Ili probaj da poletiš, ili ne znam ni ja šta, ali dokaži da si Zmaj. Nemoj samo da ideš da vičeš, da kenjaš, da se pališ, da dokaži da si Zmaj. Dokažiš, draga. Idem popijem kafu, aj sam. Nemoj, draga. Ne mogu vamo da gledam više, ne mogu da ih slušam, ajmo se kupamo ove. Moram da popijem kafu. Daj bre, si normalno, nemoj da me vučeš. Gdje ti je? Hoćeš opet sad sa onim psom? Ajde, ako nije problem, zapiši mi molim te na papir kad se budem posle iskuširala da mi kažeš ne mogu da sednem, a sve ne.